Halo? Dobroveče, gospodine Sredinoviću, jeste vi? Ja sam, da. Dobroveče, izvinite, molim vas što vas zovem u subotu, ovdje je Stanović iz Rio Save. Jeste u gužvi, jel možemo pričamo samo minut? Možemo, naravno. Hvala vam. Samo zamolila da vas pitam, jel ste vi vršili inspekciju za ono što je stiglo iz Tisana ili niste još? U kom smislu inspekciju? Pa, to postrojenje koje je stiglo, kako iz Nemačke, treba da se vrši inspekcija, zato što bi ona žela da bude prisutna za to, samo zbog toga zovem. Ne razumem kakva inspekcija, mislim, mi smo još uvek u pregovorima, ja verovatno neću učestvovati u radu te ekipe. Imam drugi angažman sa vama preko GRB-a. Jao, izvinite, jel možda trebam da zovem za to? Ja sam onda pogrešila. Ne, mislim, niste pogrešili, mi svakako, oko nas je svakako, mi imamo pregovore sa Tisenom, mislim da su i uputili neki, samo trenutak zvone, mislim da mi klinici zvone na internet. Važi.